Dobro veče. Kao što se sećate, pre 7 dana smo emisiju odjavili tako što smo proglasili najjači utisak te nedelje i taj najjači utisak je bio većinom glasova. Dakle, bez dileme su se gledalci odlučili da nema jačeg utiska od priče iz Pećinaca. Dakle, od priče o deci koja su izbačena iz obdaništa kao politički nepodobne. Ali šta je stvarno bio najjači utisak? Je li najjači utisak bio, recimo, to ko je taj koji sme da se usudi da pravi spiskove i da ih uručuje direktorki obdaništa o nepodobnoj deci? Može li taj biti iko osim nekog ko se ničega ne plaši? A može li postojati nekog ko se ničega ne plaši osim ako je sebi umeđu vremena obezbedio da se svi plaše njega? Kako je stigao do toga? Ko je zapravo dao olovku tim lokalnim moćnicima da prave spiskove nepodobne dece? Je li priča o lokalnim moćnicima jedna od većih izmišljotina savremenog doba i može li postojati lokalni moćnik bez vrhovnog moćnika i bez ozbiljnih leđa? Može li biti da je neko od nas nevin i da je cijela odgovornost za takvo iživljavanje ne samo na deci, ali kad je došlo do dece, gde ćemo dalje? Može li biti da je za to odgovorna samo vlast? I ima li neke vlasti koja ne bi to radila ako nije potpuno svesna i ako nema istraživanja o tome koliko su miši rupe u koje smo se svi posakrivali prebukirane? Večeras u emisiji Utisak nedelje. Mnogo vam hvala, Jelena Mihajlović. Hvala vama što ste me pozvali. Majka deteta iz Pećinaca, jedna od majki, jednog od dece. Mnogo vam hvala. Marinika Tepić, potpredsjednica Stranke slobode i pravde. Hvala, Marinika. Dobro večer, hvala na pozivu. Večeras, Gojko Božović, i mnogo vam hvala, Gojko, što ste se odazvali večeras. Hvala na pozivu. Pesnik i izdavač. I Jelena, samo pre nego što odemo na ovu pauzu, dakle, mi potpisujemo goste onako kako gosti kažu da žele da budu potpisani. Vi ste želi da budete potpisani kao majka. Ja sam majka. Ja sam majka koja se bori za svoje dete i koja se bori za decu, da deca ta budu vraćena u vrtić. Majka je najjača institucija, to sam već jednom ponovila. I nju niko ne može zaustaviti. Dakle, majka institucija. Najjača institucija. Hvala vam, pričat ćemo o tome. Vidimo se brzo. I dobro večer još jednom. Dakle, da skratimo najavu koju ste već čuli, Jelena Mihajlović je dala dobar šlagvord za možda najtačniju najavu. Dakle, jesu li majke najjača institucija u Srbiji ili bilo gde na svetu? Jelena Mihajlović, Marinika Tepić, Gojko Božović, večeras u Utisku nedelje, i pričamo dakle o najjačem utisku protekle nedelje, i najmanje što možemo je da večeras nastavimo tu priču i da ga ne ostavimo da traje 3 dana. Pa, Jelena, ja vas sad pitam kao majku deteta izbačenog iz obdaništa, šta je za vas tu najjači utisak? Šta se zapravo desilo u Pećincima? U Pećincima se desilo nešto, ja mislim da se desio presedan u Srbiji. To se nigde nije desilo, da se deca koja su bila upisana u vrtić najednom stavljaju na listu čekanja. Ta lista čekanja ne treba da postoji u Pećincima, mesta za svu decu. Izvlače se na pandemiju, što nije tačno. Izbačena su deca neistomišljenika, izbačena su deca ljudi koji su bili na poljoprivrednom protestu, izbačena su deca svako ko neće da glasa za njih i svako ko ne misli isto na njih. Naša deca su podeljena.
decu koje mogu da idu u vrtiće i decu koje ne mogu da idu u vrtiće. Decu demokrata i decu naprednjaka, decu činovnika koji mogu da idu i decu poljoprivrednika. To se ne sme, to se više nikad ne sme ponoviti da postoji taka jedna podela. I ovo je najveća sramota, ja mislim, koja je zadesila jedno društvo. Ovo je najveća sramota koja je jedna institucija koja je trebala dete tu, našu decu da zaštiti. Ona je najveću nepravdu nanela i nama, i ugledu države, i nama kao i ugledu dece, i prava deca su prekršena, ljudska prava su prekršena, mi smo dotakli dno. A da vas pitam, Jelena, ta deca su, samo da bude jasno onima koji su možda prepustili i vaše dete i sva deca o kojoj govorite, ta deca su godinama unazad išla u taj vrtić. A ta deca su neka nova deca. Ta deca, moje dete je sad starija grupa, ide od jaslica u taj vrtić. Moje dete voli da ide u taj vrtić i ona stalno čeka kad će da ide u taj vrtić. Zašto su izbačena naša deca? Samo zato što je jedan moćnik, SNS poverenik Milorad Pantić Luki, doneo direktorici spisak i rekao ova deca ne mogu da idu u vrtić. Ona su nepodobna. I tu nema nikakve dileme da je Milorad Pantić Luki, da je to čovek koji doneo spisak. Pa bez Milorada Pantića Lukija ne sme u Pećincima se popije čaša vode, da on ne zna. On mora da zna sve. I njega se sve pita. I niko ništa ne odlučuje. Direktorica je ukras, predsjednik opštine je ukras. On je čovjek koji sve odlučuje. Odlučuje o životu i o smrti, o Pećincima. A šta ga je učinio tako moćnim? Šta ga je učinio tako moćnim? Pa vjerojatno neki moćnik. A kako je ispalo, dakle, ja sam rekao na početku da možda smo ipak svi na svako na svoj način saučesnici toga. Kako je ispalo da bitku vodite vi i još jedna majka, čini mi se, koja smo jedna majka, bili su neki roditelji iz Dobrinaca isto. Pa vodimo... Kako je moguće da nije cijelo obdanište, da nisu sve majke ispred obdaništa? Ma kako mislite da izađu? To problem pet porodica. Kako mislite da izađu sve majke kad sve majke zavise od njega? Na koji način? Pa on drži celu opštinu, svi su zaposleni kod njega, drži sve prodavnice, drži, pa njegove su sve firme po Pećincima. On drži, on je jedan gazda u Pećincima koji misle da smo svi mi njegovi kmetovi i da je ovo neki srednji vek. I on je nas vratio u taj srednji vek tako što je prvo što je udario na dečija prava. Prvo što nam je izbacio decu iz vrtića, a drugo što se on može da iživljava na svakom. Naprimjer, on može svideti sa njiva, moja konkretno njiva koja je najbolja u Pećincima, u industrijskoj zoni, njemu se svidjela moja njiva, on se uknjižio na nju. I to ću dati sve papire novinarima da vide kako se uknjižio na nju. To je restitucija, to je vraćena zemlja. On je pomoću nekih lažnih svedoka, pomoću poverenika, ima puno ljudi je tamo umešano u to, samo jedan dan rekao da izađemo sa našeg poseda. A mi smo tu zemlju radili 25 godina. Kad se to desilo? Desilo se 2017. I tad sam bila trudna. To je isto bio najveći stres koji sam doživjela. Da mi neko dođe i kaže vi više ne možete raditi vašu zemlju. Ali vi ste izašli sa te njive i zvolili ste mu to. Pa kako da mi smo samo skinuli naše useve, on se samo uselio. Nema ko da mu dozvoli, da mu ne dozvoli. Kako misle da njemu zabrane? Koga zovem policiju? Pa policija je njegova, sudstvo je njegovo. Da je neko hteo da reaguje. Pa ja pet godina vodimo bitku. Znači, tužioci ne reaguju na njega. Potpis koji treba da da neka sudija Marčeta iz Rume, 3,5 godine čekamo na bilo kakav potpis da se stavi. Na 3,5 godine neće da stavi ništa. Da mi možemo dalje da idemo. Pošto je to povraćaj imovine i tu su bili izmešane neke parcele. To je bio samo problem u nekim parcelama koje on iskoristio. Da nisu bile dobro ispisane. U celim Pećincima je tako. Nisam samo moja njiva. Tako je. To su greške neke napravljene. Mi smo to 25 godina radili da bi on na jednom svidela mu se, hajde da je uzme. E pa evo, Marinika, sad je ovo pitanje za vas. Dakle, kad Jelena kaže pa ko sme da izađe i ko sme da se suprotstavi tom čoveku, ko je taj čovek? I stvarno i metaforično. Dakle, verujem da znate i stvarno ko je čovek. Ovo je na više nivoa prestrašno. Vi ste pravu reč upotrebili u najavu rekavši da je ovo iživljavanje.
ali imali smo mi življavanje i ranije gde su deca javnih ličnosti prozivana, gde su deca ljudi iz sveta umetnosti zbog mišljenja roditelja prozivana. Sećate se, bio je tu sin vaše kolege Nebojše Glogovca, bilo Grlićev sin, vaš sin na kraju krajeva. Ali ne da može kažem, da se poredi. Vi imate status javnih ličnosti, drugačiji status, pa i mi političari i naša deca koja su to takođe bila nekad meta, ali ovo iživljavanje je do te mere strašno zato što vi imate obeležavanje bukvalno dece u jednoj maloj sredini pritom, kao što su Pećinci, kod ovih, da kažem, običnih ljudi u odnosu na ove druge koje sam nabrojala. Ja želim naravno i ne samo kao političarka, kao majka u prvom redu da izrazim i divljenje i ohrabrenje za Jelenu i poštovanje i zahvalnost za to što ne da na sebe, za to što ne da na svoje dete, za to što ne dozvoljava da se ovakva situacija zatrpa za 3, 4 ili 5 dana. Mi smo 2019. godine imali takođe istu situaciju u Žitorađi. To je priča male Marte, devojčice koja je isto išla u vrtić i zato što je roditelj lajkovao, pazite, lajkovao objave opozicije. Ista se situacija dogodila. Lokalni komesar Srpske napredne stranke je odlučio da precrta dete, da ga skine sa spiska. I tada je bila sreća u nesreći da je isto hrabra Martina majka odlučila da istupi u javnost. Mi smo išli tada, moja koleginica Tanja Pašić i ja, u Žitorađu. Ona je isto ovo pričala, kako Marta svako veče priprema šta će da obuče, ujutru voli da ide u vrtić normalno. I sad kako majka da objasni zašto samo ona ne može da ide, zašto su svi drugari tamo, a samo ona ne može. Šta se to dogodilo? Šta je ona pogrešila? Kako je to sve osjećanje koje, ili više osjećanje koje to dete preživljava, nerazumevajući zašto je ona meta političke odmazde? Jer to je isto kao i kod vas. To je politička odmazda zbog mišljenja roditelja. Mi smo tražili i tužiloštvo da se uključi. Ne samo da se uključi inspekcija, pošto čujemo od Jelene pre emisije da se uključila inspekcija. Tužilaštvo ovde mora da reaguje. Nije dovoljno da inspekcija ili inspektor sutra naloži da se dete vrati. Ja se nadam da će i ovaj pritisak javnosti tome da doprinese. Ova vidljivost, ova odluka da se ne ćuti i da se bori do kraja za svakog čoveka, jer sutra će se desiti opet nekome u nekom drugom gradu, u nekom drugom mestu, ako se ne pokaže da nije dozvoljeno i da nećemo pobogu da dozvolimo da nam obeležavaju i decu. Kako nije dozvoljeno kad je dozvoljeno? Očigledno je dozvoljeno. I neko je dao krila tim takozvanim lokalnim moćnicima. Neće biti dozvoljeno. Evo Jelena koja nije stala. Ja znam koliko je dana prošlo od kada je prvi put izašla u medije, kada smo se onda i mi drugi uključili da učinimo što vidljivijim ovaj slučaj. Inspekcija se uključila, meni je žao što tužilaštvo nije, ali mi ćemo i dalje insistirati, jer mora da postoji neka krivična odgovornost. Pazite, ovo je otvorena diskriminacija. Ovo nije samo kršenje nekih prava, ovo je otvoreno diskriminisanje dece zbog mišljenja roditelja ili nebitno zbog čega. Nebitno uopšte zbog čega, vi imate direktnu političku odmazdu dece zbog onoga što rade njihovi roditelji. Gojko, pošto baš posao su reči, dakle, ako bi se našla jedna, dve, tri reči kojim bi se opisalo ovo što se dešava, kako se to zove? Pa mislim da se zove vapijuća nepravda. Deca ne mogu biti odgovorna zbog političkog mišljenja ili zbog bilo kog dela svojih roditelja, a mi dakle imamo u slučaju Pećinaca, u slučaju nekoliko dece, Jelena je vrlo hrabro istupila oko toga i to je zaista za svako divljenje i to je, ako javnost podrži Jelenu i ako podrži tu decu, onda ima nade da ta nepravda bude ispravljena. To jeste vapijuća nepravda, to jeste teška diskriminacija. To je događaj koji je potpuno suprotan svemu što bi mogli da nađemo u našoj tradiciji, u našoj običajnosti, u zakonskom poretku.
da vi zbog toga što roditelji su pripadnici jedne stranke ili pristalice ili glasaju na izborima ili učestvuju na protestu zemljoradnika, da deca zbog toga budu isključeni iz vrtića. Pa to je, znate, kraj organizovanog društva, je to jedno varvarstvo u kome smo se našli zbog toga što zapravo vrlo često dozvoljavamo da čitav niz tih događaja prođu sa više ili manje učešća javnosti. Javnost u jednom trenutku naprosto mora da se pobuni. Mislim da je ovo jedan takav trenutak. Da mora da ustane i spreči zlostavljanje, zaista je to prava reč, iživljavanje je takođe prava reč. Zlostavljanje dece koja se ispisuju iz vrtića, gde im je zapravo mesto u njihovom uzrastu, i mi sad tu suočavamo zapravo s jednom situacijom, da je Srbija podeljena na oblasne gospodare koje odgovaraju svom suverenu. Mi često u javnosti čujemo da u Srbiji treba da postoji suverenistička politika, od te politike postoji samo suveren. I postoje ti oblasni gospodari u različitim krajima Srbije koji su zapravo istinska moć u svojim sredinama. Postoje predsjednici opština, lokalni većnici i lokalni direktori javnih preduzeća, ali ti lokalni oblasni gospodari su zapravo prava moć i oni, njima je sve dozvoljeno. Ali kako im je sve dozvoljeno? Dozvoljeno. Ko im je to sve dozvolio i kako im je sve dozvoljeno? To je politički model upravljanja ovom zemljom. Taj politički model jeste, dakle, jedna vrsta samodržavlja koja je reprodukovana od samog vrha vlasti u ovoj zemlji. Mi, recimo, imali smo izbore početkom aprila. Mi do današnjeg dana nemamo vladu. Jedva je sastavljena skupština, kad ćemo imati vladu, ne znamo. Umeđu vremenu se donose brojne odluke. Ko te odluke donosi? Mi, dakle, imamo na jednoj strani ustavni poredak ove zemlje, ali imamo od svih institucija koje bi trebalo da funkcionišu. Mi imamo samo jednog čoveka koji donosi sve odluke, to je predsjednik Republike. I on zapravo na neki način svojim modelom upravljanja jeste model za sve svoje pristalice u društvima koji nemaju razvijenu političku kulturu i gde nema razvijene i omogućene kritičke javnosti. Vi onda imate situaciju da zapravo od prvog čoveka zavisi kako će se ponašati njegove pristalice. Sjetimo se vremena Miloševića. Svi su češljali kosu na isti način i govorili ti dubokim zamišljenim glasom, kao što je govorio Milošević, kratkim otečnim rečenicama. Sada kada Vučić vlada celim prostorom i dominira svim delovima društva, politike, stvarnosti, onda zapravo vidimo da ta neka vrsta agresivnosti postaje politički model upravljanja, apsolutna kontrola i na drugoj strani napuštanje svih obavezujućih načela politike, društvenih obzira, ustavnih ili zakonskih načela, tako da mi zapravo onda imamo gomilu ljudi koji na neki način podsjećaju na vrhovnog vođu i njegov model vladanja celom zemljom reprodukuju. Ali mogu li oni to raditi bez dozvole vrhovnog vođe? Pa znate kako, možda za svaki gest koji neko od njih učini. Ali evo ovaj gest, evo, ako pričamo o ovom konkretnom gestu, i ako se o ovome priča već to 10 dana, 2 nedelje, mi nismo čuli ni jednu reakciju sa vrha vlasti da, na primjer, makar kažu nije tačno, pa da onda budu roditelji u prilici da dokazuju da li je tačno ili ne. Ne možemo znati da li je konkretni gest naložen sa nekog višeg mesta i mogu da pretpostavljaju neko radio lokalni vlasti. Ali možemo znati da ovaj odozgo nije rekao da je to skandal. Tako je. A imao je prinike. Znači, on imao dovoljno vremena da to sazna i pošto sve odluke na kraju završe na njegovom stolu, on je mogao da donese drugačiju odluku. Samo jedan dopitam. Šta je vaš osjećaj? Da li se vi osjećate napušteno? Da li se osjećate usamljeno u tom smislu da ćemo sad svi da vas hvalimo i da kažemo, Luka, ovo je stvarno jedna fantastična izjava da je najjača institucija u Srbiji majka? Ne osjećam se usamljeno. Ja imam svoj cilj i borim se za svoje dete. Ne treba mi niko. Ja sam, ako svi napusti, ja sam sama sebi dovoljna. Ja ću se i dalje boriti i za moje dete i za svu decu tamo što su nepravedno stavljena na listu čekanja, ali nikad nisu uspjela da budu primljena. Postojale su majke kojima je došlo i rekao, koja je dala izjavu, da li se vaš sin zove tako i tako? Ne, rekla da li on treba da se upiše u vrtić, znate za koga treba da glasate ako hoćete da vam dete bude primljeno u vrtić. Ona je samo rekla, na taj način ne želim. Nisam ja usamljena. Ima tu još puno majki. Neke neće u javnost, neke se boje. Uz mene su u stvari sve majke.
Ja idem kroz Mitrovicu, meni se ljudi javljaju, ćao majko, idem kroz Pećince, meni ljudi viču, gde si majko. Možda se ljudi boje, ali me podržava. Ja ne znam čoveka koji je u Srbiji, koji ima dete, koji me neće podržati. Da li vi mislite da mene iko osudi, da li on bio bilo koje stranci? Pa ja sam samo majka koja se bori za svoje dete, da se vrati u vrtić tamo gde pripada. I kakve su vam šanse? Dakle, da li se u proteklih 10 dana, 7 dana, vaše obraćanje prošle nedelje se završilo time, imali ovde neke institucije koje će nam pomoći? Da. Ko se vama javio? Dakle, sutra je ponedelja, ko ćete vi voditi sutra vašu ćerku u obdanište? Neće voditi u obdanište, neće da mi se dete stresira. Moje dete nije htelo da ide na rođendan, jer je vidjela vaspitačicu da je bila rođena, dovela je dete i ona je plakala ispred vrata i vikala je mama, mama, neću da uđem, neću da uđem, rugaće mi se. I dete je vidjelo tortu i mi iz policije pomalo, pomalo ušlo. Kad sam došla kući, kad sam pitala zašto nisi Nađa htjela da uđeš, ona kaže pa mama, ja sam izbačena iz vrtića, rugaće mi se deca. Znate, to je najveći stres koji može jedan roditelj da doživi. Da li će mi se vratiti dete u vrtić? Naravno da će se vratiti, ono nema pravo da ide u vrtić. Da li je neko reagovao? Reagovala je prosvetna inspektorka koja je rekla, ja bi tvoje dete vratila u vrtić, ali ti imaš dug od 4.000 dinara. Ja taj dug nemam, taj dug nije pokazano za koji mjesec, samo je neka sveska otvorena. I rekla je da ona ima neki dug. Niko mi nikad nije obavijestio da mi dete ima dug, niti moje dete ima, da imam sa priznanice, niti moje dete ima taj dug. Niti sam je dobila neko obaveštenje, pa valjda mi pošaljete neko obaveštenje da je moje dete dužno. Moje dete je dužno 1.275 dinara, to je bio raspust i to se plaća 1. septembra. I ja ću to dokazati. Ali vidite s čime se jedna žena koja vodi vrtić bavi? Bavi se lažima. Ona laže da bi izvukla sebe. Da li jedan takav direktor može da sedi na čelu takve ustanove? I kakvi nama tamo sede ljudi, mora da se proveri kakvi ljudi vode te vrtiće. Vrtić mora da bude prva zaštita detetu. To je zamena za dom. Šta se tamo dešava? Naša deca su tamo skroz diskriminisana. Ja neću dozvoliti da moje dete bude diskriminisano, jer nju vole deca. Nju deca zovu na rođenje, deca vole u parku, nas igra. Normalno. Ali jedan čovek hoće. Ja mu to neću dozvoliti. Moje dete će da se vrati u vrtić, ali ono ima pravo tamo. Ko može da zabrani nekom koji je išao od jaslice u vrtić sad da ne ide? Nema tog zakona. Kako? Marinka, taj si nešto malo pre, imam ja i pitanje. Pa da, zato smo, mi smo iz moje stranke Slobode i pravde jako insistirali, to ćemo nastaviti da radimo, da se uključe i tužilaštvo. Ne slučajno, zato što je to jedini način da dođemo do nalogodavaca. Kad se Marinka uključila u tužilaštvo? Pa, nije kada treba, ali ja isto kao Jelena nikada neću odustati od toga da pitam šta radi Zagorka Dolovac, šta radi tužilaštvo, hoće li se probuditi iz zimskog sna, ja nemam taj luksuz i nemam pravo da okrenem glavu na neku novu situaciju zato što se prethodna nije rešila. I ja ću se isto boriti svaki put za svakog čoveka zato što mislim da je naopako da ne samo politički, nego i ljudski ne reagujete kada se neko nađe u problemu i u nevolji. Ali, ovde je važno da dođemo do toga ko je nalogodavac, da dođemo do to ko je poslao papir, ovo što je Jelena ilustrovala. Zato što ja nekako stvarno ne mogu da verujem da i ta direktorka ili ta neka komisija koja je navodno donala tu odluku za ovu decu u Pećincima nema svest o tome šta čini, da je to potpuno naopako onome zbog čega su se ti ljudi obrazovali i školovali, a to je rad sa decom, ali bilo je da je komisijski to odlučeno da se sklone sa liste, ali je nama važno da nam kažu ko je njima rekao da tako nešto urade. Zašto? Zato što je matrica ista. I u drugim gradovima u Srbiji, ovo što je Gojko načeo, mi imamo tu podelu komesarsku. Imamo te komesare Srpske napredne stranke. Jedan od najpoznatijih je Branko Malović, potpredsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke, koji je zadužen za reon Južnog Banata i Podunavlja, dakle Smederevo i još neka mesta. Sad imamo ovde u Žitorađi je bio
u slučaju Male Marte, tadašnji narodni poslanik Darko Laketić za taj reon Toplice, pa onda imamo opet još jednog od Malovića Branislava ja mislim, Pomoravski deo ili kako su oni podeljeni, i oni su gazde. Znači, to je ta matrica. Oni su gazde, oni su ti kod kojih dolaze predsjednici opštine i gradonačelnici u svoj sobstveni zvanični kabinet. Oni su ti koji uzmu budžet i iz celog budžeta kažu ovoliko treba da se izdvoji za ovog, za onog, za kako idu ti nalozi, a oni su samo dužni da to konkursno fingiraju ili sprovedu da bi se takođe izvukle pare za finansiranje ljudi bliski stranci, i to funkcioniše već jako dugo. A je li to ono što ste zvali partija i bratija? Je li to to? Jeste, između ostalog, to je to. I kao što je, recimo, Marija Lukić, jedan od dobrih primjera, žena koja takođe nije odustala u odbrani svoje časti i uspela je u tome, zahvaljujući javnosti, zahvaljujući upornosti, zahvaljujući pritisku, zahvaljujući tome što imala dovoljno snage u sebi da okrene glavu na svako poniženje iz još manjeg brusa nego što su Pećinci. Dakle, takođe obeležena i ona i njena porodica i njena deca, i uspela je. Evo je, ona je narodna poslanica sada u našem poslaničkom klubu. Ja sam preponosna što je neko ko je heroj iz naroda uspeo uz podršku, kažem, javnosti i nećutanje da se izbori za pravdu. Isti vam je primjer, podsjetiću, sa Aleksandrom Obradovićem. Samo je vidljivost i samo je snaga javnosti, iako je on van Krušika ostao i dalje, ali je taj duh iz boce kada je pušten i kada smo svi mi nastavili u stvari da radimo ono što je on započeo, ipak mu je ostavilo, da kažem, glavu iznad površine. I važno je o tome govoriti. Ja ne znam koliko vi snage imate da ubedite i ove druge majke i ove druge roditelje. Još jednom kažem, zaista divljenje izražavam, želim to javno da podvučem ovde i za Jelenu i za druge majke, da se ohrabre da javno govore. Jer oni to rade, zato što su do sad prolazili netaknuti. Zato što do sada nisu osjetili kazne i penale, što više napredovali su u svojim strankama, jel? Pa i ovaj Luki, ja se sećam na izborima u Pećincima 2017. Da je bio samo neki trgovac ili držao je te prodavnice, a sad je među vremenu postao figura Srpske napredne stranke koja, evo to, štiklira ko sme i ne sme da ide u vrtić. Mogu još to dodam? Ovo je trebalo sve da ostane na lokalnom nivou. Kod nas se sve zataška na lokalnom nivou i to se završi. I onda su se majke pobunile. I niko nije mogao da zaustavi. Mene i Jelenu Mažić nije mogao niko da zaustavi. Naravno, podržali su nas mediji, podržala nas je Demokratska stranka, i to je krenulo kao bumerang. To je na sve strane se razvilo. Društvene mreže su jako aktivne bile. Nas više niko nije mogao da zaustavi. Znate, rekli su, ona je nezaposlena. Prvo je to bila, ona je nezaposlena. Ja živim na jednom hektaru zemlje. Na 1000 kvadrata imam objekata. Kada je ušla novinarka Nina, ona je rekla, da li je moguće da je ova nezaposlena žena? Ja radim od ujutru do uveče. Bukvalno nestajemo. I naše selo i seljaci u Srbiji su hranili i odhranili ovaj narod. Seljaci su branili i odbranili ovaj narod. Naši roditelji su radili da nas prehrane. Šta je radio Milorad Pantić Luki za to vreme? Švercovao je duvan. Nikad za to nije bio optužen. Eno, ima optužnicu, nikad nije odgovarao za to svoje. Dok smo mi pošteno svi radili. Da li se vama čine sad, na primjer, ovo dobre ideje, evo, Stranka Slobode i Pravde je tražila da tužilaštvo reaguje i da je jedini način preko tužilaštva da se vidi ko su nalogodavci. Da li verujete u tužilaštvo? Ne preterano, pravo govoreći. Institucije u ovoj zemlji su se pokazale u dugom nizu poslednjih godina kao
podložne pritiscima i da zapravo ne rade, najveći broj njih ne radi svoj posao. Ali onda kad institucije mogu da budu nešto efikasnije, kad neka situacija kao što je ova sad, koja je vrlo dramatična, objektivno govoreći, može da se promeni, to je jedan veliki pritisak javnosti. I svaki čovek koji u narednim danima, svaka institucija, svako udruženje, politička stranka, kogod bude stao u zaštitu dece iz Pećinaca, će zapravo učiniti jedno veliko delo. Jer će pod tim pritiskom javnosti neke institucije kako tako profunkcionisati i taj slučaj će se razrešiti. Ali će se, nadam se, učiniti još nešto. Zapravo će se, javnost će poručiti da takve stvari ne smiju da se događaju. To strašno ponižava naše društvo, osim što naravno zadire u najdublje pitanje prava dece, prava ljudi koji plaćaju svoj porez, rade na svojoj zemlji, odhranjuju svoju decu. Iako ljudi nemaju tu vrstu pravne sigurnosti u svojoj zemlji, nego mogu da dočekaju da im zbog njihovog političkog mišljenja ili učešća na nekom skupu ili recimo protestu poljoprivrednika, budu isključeni danas iz vrtića, sutra iz škole, preksutra sa posla, ne znamo dakle. To onda znači gašenje potpune pravne sigurnosti u jednoj zemlji i to je jako opasno. To znači da se vladajuća partija onda infiltrira u sve slojeve društva i da ona zapravo postaje jedini arbitar u ovoj zemlji, da institucije onda nisu potrebne, nego da onda zapravo imamo jedno potpuno potčinjavanje društva, države, naroda, partijskim potrebama. To je strašno opasno i iz toga nikada ne može izaći ništa dobro. Imali ste isto u jednom momentu dobro pitanje, da li ovi lokalni komesari, moćnici, gazde, kako ih zovemo, mogu sve to da rade bez znanja, jeli, koji njima upravlja? Ja mislim da niko zaista ne može da da konkretan odgovor. Znam da je ovaj naložio, znam da je ovaj rekao, ali imali smo isto tako nekoliko zaista ozbiljnih, opasnih, krivičnih situacija gde su ti komesari ili predsjednici opština, gradonačelnici kao izvršitelji mislili da će se dodvoriti svojim šefovima čineći teška krivična dela. Vi ste imali situaciju, recimo ja sam pomenula ovog najpoznatijeg komesara Branka Malovića. Imali ste situaciju da smo mi tek sa hapšenjem kriminalne grupe Veljka Belivuka saznali da su uhapšeni njegovi najbliži saradnici, konkretno Vladimir Grek, na primjer, iz Pančeva, neposredno pre toga zaposleni za stalno, na neodređeno, jel? U javnom preduzeću. Da je tog Vladimira Greka, koji je najbliži saradnik, dakle, ove mafijaške narkogrupe, ubica, čovek koga je zaposlio sadašnji gradonačelnik Pančeva, koji je neposredno pre toga bio direktor tog javnog preduzeća Higijena, da je zaposlen kao nagrada, pošto su organizovali bakljade protiv Dragana Đilasa u Pančevu. I nakon toga zaposlen po ugovoru, klasičnom onom bijeli Pepe ugovoru, i nakon toga kao nagrada stalno zaposlenje, 2 ili 3 meseca pre nego što je uhapšena ta grupa. I sad vi ne možete da ne znate o kome se radi. Pazite, radi u Higijeni. Pa smo mi sarkastično rekli, verovatno su dobro čistili ovi, jel? Pa su ih nagradili stalnim zaposlenjem. Ali mislim da u toj inicijaciji ili u tim fazama koje treba da prođu ovi lokalni političari i izvršioci, neki se do te mere preigraju da, evo ovako, zapošljavaju narkodilere, ubice, da ih mi plaćamo iz javnog budžeta, ali tako, u javnim preduzećima, dok naša deca i prijatelji i stručni ljudi napuštaju ovu zemlju trbuhom za kruhom u jednom pravcu, ili evo ovako, kažem, nešto što je najstrašnije zaista do sada, bukvalno. Da, ali ono što jeste novo, ono što jeste novo i kad to, Anu, pitam na početku, dakle, zašto svaka vlast ne bi radila i zašto razni luki ne bi radili šta im padne na pamet, i jesmo li na neki način, svako na svoj način, saučesnik u tome. Dakle, ono što je novo, vi ste o svemu ovome govorili, ali ono što je novo, da nekada ste vrlo jasno imenovali ko je taj
ko je odgovoran i ko je na čelu te mafije i ko je na čelu bratije i partije. A sad se čini da nekako je to neki novi trend, da više nije Vučić, nego su se možda otrgli Malović i Luki i tako dalje. Je li to neka novost? Ne, to nije novost. Pa o Maloviću sam takođe prva govorila još 2015. 16. kada se ova matrica nije prepoznala. Da više niste sigurni da li je Vučić njihov šef, ili to novost? Ne, ne, ne. Mislim da... Čini mi se, utisak je da ste nekada bili sasvim sigurni ko je šef. Ta vrsta komentara ne stoji. Nije komentar, nego bukvalno mogu da vam izvučem sad vaše citate. Ne morate, znate zašto? Zato što su svi moji citati, kilogrami dokaza i materijala u tužilaštvu već jako dugo. Ja sam se godinama bavila raznim tim aferama, načinima na koji se preti ljudima, ucenjuju se ljudi, krade se, vrše se kriminalna i krivična dela. I sve što sam do sad govorila pokazalo se tačnim. Da li je Aseko afera, bratije Brnabić, da li je EPS, da li je Telekom, da li je trgovina oružjem. Dakle, sve se pokazalo tačnim. I sve što je do mene, ja sam uradila. Vi se sećate da sam ja u jednom momentu u Interpolu, zvanično, prijavila nestanak Zagorke Dolovac, zabrinuta. Gde je žena? Dakle, kilogrami materijala i dokaza su odneti. Ja ih lično nosila na vrata tužilaštva. Svaki put sa dokazom da je sve zaprimljeno. Ali ja, znate, ne mogu da budem još i policajac i tužilac i sudija. I isto tako verujem i borit ću se dokle god bude mogla da se uspostavi, da se sistem promeni, da se uspostavi to nezavisno, oslobođeno i oslobođeno od stega i pritisaka i tužilaštvo i sudstvo i da konačno sve ove afere dobiju epilog. Vi znate da su se neke od tih afera našle i u izveštaju Evropske komisije. Dakle, nije Marinika izmislila. Ja samo decidno našle, kao što je Telekom. Marinika ranije imala vrlo precizne adrese koje stoji iza svega, a adrese su u tužilaštvu. Dakle, ja kada sam ih iznosila, onda su novinari pitali, a šta ćete sad s tim? A što ne nosite u tužilaštvo? Onda sam otišla u tužilaštvo. Pa evo, mene bi zanimalo, bilo bi dobro da znamo, možda i novinari da pitaju tužilaštvo. A šta se dešava sa tim prijavama Marinike Tepić i Stranke Slobode i Pravde i za EPS i za Telekom i za Savamalu i za Seko i za trgovinu oružjem, sve što smo nosili do sad. Ceo tim ljudi iz Stranke Slobode i Pravde koji se godinama time bavio. Ali to više nije pitanje za nas. Naravno, u ovoj sledećoj fazi sa sada statusom parlamentarne stranke i našim poslaničkim klubom opozicionim koji će biti najveći, mi ćemo sve to ponavljati i govoriti i u Narodnoj skupštini. Ali, kako da vam kažem, došli ste do ivice kada ja nemam mehanizam. Sad treba tužilaštvo da naloži policiji da potvrdi te dokaze, da prikupi nove, da krene da se procesuira. Ja stvarno ne mogu da budem i policajac i tužilac i sudija. Da li vam je jedan palo na pamet, dakle, rekli ste da vaš suprug, da je on učestvovao na protestima poljoprivrednika, da li vam je palo na pamet kad se sve ovo desi, da mu kažete, a šta misliš da zbog ovog našeg deteta ne, da više ne učestvuješ? Ne. Ne. On je slobodan građanin, on ima po ustavu pravo da bude koje hoće stranci, on ima po ustavu pravo da ide na koje hoće proteste. I zašto bi ja to njemu branila? Zašto bi, on meni ne bi nikad zabranio, zašto bi ja njemu? Iz straha i suočenja sa tim šta su posledice toga, zato što želite da vaše dete ne plače u parkiću. A neće plakati, to će se razrešiti. To mora da se razreši. Ja neću više da stojim mirno i da slušam nekog čoveka koji mi tamo nešto naređuje. Ja to ne želim. Vidite, oni mene ovako satiraju za zid, ja sam podigla ruke i da li ćeš pucati, da li ću se braniti? Ja se branim. I branit ću se ceo život i branit ću svu decu. I ne dam više nikome da mi pipne porodicu. Šta mi može? Da me ubije? Slobodno. Da me pretuče? Slobodno. Ali ja hoću da moje dete bude sretno i da živi u jednoj slobodnoj i normalnoj sredini.
Ja neću da više ni jedno dete ovo preživi što je moje dete preživelo. Valjda će čuti neko. Šta mi samo želimo? Samo malo slobode. Da li je to puno što mi tražimo? E pa ima li slobode, Gojko? Pa kada se događaju ovakve stvari, onda to je zapravo jedna vrlo upečatljiva i vrlo potresna slika savremene Srbije. Ja sam pre nekoliko godina rekao o jednu rečenicu na koju su mi zamerili mnogi ljudi. A ta rečenica da Srbijom ne vlada Vučić, nego da Srbijom vlada strah. Meni se međutim čini i da mi je proteklo vreme dalo dosta za pravo da u Srbiji ima previše straha, a tamo gde ima toliko straha ne može biti ni slobode, ni pravde, ni nade. Vi dakle vidite situaciju da mnogi ljudi doživljavaju nepravde, da se ljudima manipuliše uz pomoć siromaštva, uz pomoć objava različitih katastrofa, pa im se jedne godine obećava da će se kupati hladnom vodom, sledeće zime im se obećava polarna zima. I te vrste katastrofa zapravo treba da nas pomire sa svim što nam se događa. I na taj način zapravo mi se suočavamo sa tom činjenicom da živimo u društvu koje nema nikakve sumnje, jeste pod jednim oblikom lične vlasti. To je autoritarni poredak, to je politika čvrste ruke, koja se instinktivno i sistematično bori protiv svakog oblika javne kritike i svakog oblika pluralnosti. Dozvoljeni su izbori jer naprosto to je neki standard, pa onda se ti izbori obavljaju pod okolnostima koje nimalo nisu primerene demokratskom i slobodnom društvu. Postoji i parlament, ali u jednom trenutku je bio, tako reći, jednopartijski. Vidjet ćemo kako će se razvijati naša parlamentarna odiseja u godinama koje su pred nama. I s druge strane mi vidimo, nije ni sastavljena vlada, ni skupština. Predsednik Republike je rekao, bit će izbori ili će se promeniti vlada za 2 godine. Znate, to su okolnosti koje sve vreme snažno upućuju da mi imamo jedan zaista sistematičan otpor svakoj pluralnosti, svakom iznošenju različitih ideja. Kad se neki čovjek pojavi ili neka organizacija se pojavi, iznese neke kritike koje mogu biti više ili manje utemeljene, zasnovane na ovim ili onim argumentima, vrlo često zapravo su i ti ljudi i te institucije i te organizacije izložene kampanjama, progonima. Evo vidimo jedan oblik progona jeste ovo što se događa Jelenom detetu i još nekolicini dece u Pećincima. Dakle, ljudi su učestvovali na protestu koji nije bio zabranjen. Oni su protestovali u svojoj zemlji boreći se za jedno profesionalno pravo. Nisu bili zadovoljni statusom poljoprivrednika. Ako nisu to mogli da reše kroz institucije, logično je da idu na protest. Protest nije zabranjen, oni su na njemu učestvovali. Ne može čovjek biti kažen zbog toga što ima neko mišljenje. On može biti opovrgnut. Može se sa njim raspravljati, ali ovde zapravo ne želi da se vodi rasprava, jer bi rasprava vodila oslobađanju društva i stvaranju kritičke javnosti, slobodne javnosti. Ne bismo mi imali ovakve nacionalne frekvencije da se želi slobodno društvo i da se žele demokratski izbori i da se želi društvo u kome će ljudi moći da ostvaruju svoja prava u institucijama. Umesto slobodnog društva mi imamo zapravo jednu totalnu propagandu. Ta propaganda već 10 godina je preprokljala celo društvo i jeste jedan ne samo ponižavajući oblik u kome naše društvo trenutno egzistira, nego zapravo otvorena pretnja da može svaka biografija biti uništena i da svakom čoveku se može zakucati na vrata u ovom ili onom obliku. Jelena, evo sad kad nema odgovornosti, to je najveći problem. Nije odgovarao onaj u Žitorađi, hajde da probamo da to isteramo ovde u Pećincima. To vam je isto kao i sa EPS-om. Sada se ponovo zadužujemo, sada svi treba da štedimo. Zašto da štedimo struju? Zašto da štedimo struju? Zato što je Grčić oslobođen odgovornosti. A pogledajte to, znači u Nedelji kad tužilaštvo odbije prijavu Ministarstva za rudarstvo i energetiku i kaže da je Grčić potpuno nevin, vi se nadate da kad se vi obratite tužilaštvu da se pozabavi Lukijem, da će to da upali. Ja ću to da radim. Ja ne znam, ja ne mogu da se bijem sa tužilacima. Ali mi moramo da vršimo taj pritisak. Mi moramo da unosimo to kroz zakone. Mi moramo da pričamo o tome, jer će možda svest ljudi, u što ja najviše verujem,
da se konačno oslobodi i ohrabri. Pa malim koracima, znate, nije sve ovo nastalo preko noći, ovo 10 godina traje. Kao i to, nepodnošenje računa, nema veze ni za krivičnu, ni za političku odgovornost, oni se promene, negde se uhlebe, uglavnom budu nagrađeni po kazni. A sad mi treba to, da štedimo struju ili Jelena da gleda suze svog deteta ili bilo šta, što je naravno bila slična tema u Srbiji. Vidite, mi smo odrasli ljudi, ja i moj muž. Mi za naše postupke treba da odgovaramo. A ne naše dete. Naše dete nije ništa krivo. Mi sami odlučujemo svojim postupcima šta ćemo raditi. Ali zašto to dete da ispašta radi nekih naših koraka koje smo mi pravili? A mi ništa nismo loše napravili. Mi smo samo hteli da idemo na poljoprivredne proteste. Hteli smo da mislimo drugačije nego taj Luki. I ja sam uverena, nema tužilaštva, da ovo više se ne može trpeti. Je li nama i u Pećincima, evo ovako, da ovdje je došlo, samo se gleda kad će se preliti ta trunka neka, kad će pasti, da se i mi pobunimo. Svi ćute. Znate kad je najgore, kad se ćuti? Ćutiš, trpiš, ćutiš, trpiš, ćutiš i onda samo jednom bukom. Ali kad kažete da vam je dovde i da ne možete, šta je to što ne možete da trpite? Pa ne možemo da trpimo svakodnevni pritisak. Ne postoji kuća u Pećincima koju on nije naudio. Ne postoji čovek koga on nije zastrašio. I ljudi trpe, ali ne može se doveka trpeti. Ja sam sad ohrabrila. Izaći opet neki drugi ko je hrabar. Nikola je hrabar. Evo, izaći Nikola pa će reći šta ima. Ljudi će vam malo po malo otvarati oči, ali ja mislim da će verovatno neko ko je iznad njega. Ne može biti Pećinci država u država da se radi šta se hoće. Da će da reaguje. Jer ovdje nije udario na mene, tebe, Marija. On je udario na dete koje nema ni 5 godina. Na našu decu koje nema ni 5 godina. Pa zamislite, ko to radi? Ajde. Samo razmislite ko radi to. Ajde vi recite ko to radi. Ja mislim da to radi neki monstrum. Ja bi tog čoveka nazvala monstrum ko se sveti preko deteta. Ko može? Ja ne znam. Imate vi neku bolju reč? Ali da vas pitam ovo što je pomenuo malo pre Gojko, da pomenuje medije. Mi ćemo vidjeti u prednozima jako brzo pokušaj novinara Nove S da razgovara sa vašim sugrađanima gde svi beže od te kamere i svi govore da prvo nisu nikad, čak i ljudi koje zatiču ispred obdaništa tvrde da nikad nisu čuli da postoji takav neki, a kamo li da imaju pojma ko je Luki. Ne, da nisu čuli ni da je neko izbačen iz obdaništa, ponešto čuli, čućemo to. Ali šta se gleda u Pećincima? Pink. Jel postoji mogućnost da se gleda nešto drugo? Pa Total ima možda par kuće. Total televizija koja prenose N1, tamo je zabranjeno. Ja koliko sam čula, niko ne smije ko radi u opštini da ima Total. Već su svi morali na tu neku kablovsku da mogu da gledaju te režimske emisije. Vole, ljudi nije ni obavešteno. Čekajte, ko radi u opštini ne sme da ima na svojoj kući Total TV? Ne, to su tako se priča po mestu. A koliko vas ukupno ima Total TV? Mislim, sigurno sam da ne znate broj, nego prosto to... 10-15 ljudi ima Total. Mi smo među tih 10-15 ljudi. Ali ova priča sad što se tiče dece, to se toliko prenelo brzo da su ljudi stoje tamo u centru sela i puštaju sve te snimke da se neko ohrabrio da kaže nešto. I svi onako skupe se i gledaju. Pogledajte Jelenu šta je rekla. Znate, to niko nije uradio u Pećincima. Izašla je jedna žena koja je došla tu pre 6 godina i rekla dosta. Ne dam ti porodicu, ne dam ti dete i ne može. I neću dati na moju porodicu i dete. Kako da im dam? Ja ne mogu da sedim pokorno i ovako da gledam, da me gaziš, a da se ne branim. Ja na moje dete ne dam, na moju porodicu, ne dirajte mi. Ja nikog tamo ne diram, želim da živim pošteno, pusti me da živim. Ok. Hvala vam za sad, idemo na pauzu, pa posle gledamo predloge i nastavljamo razgovor.
i idemo da vidimo kako izgleda protekla nedelja i na mestu broj 1 ponovo Pećinci i ovo će biti u stvari ilustracija o čemu smo govorili proteklih sat i po, odnosno o čemu je pre svega govorila Jelena Mihajlović, da vidimo kako izgleda strah. Predlog broj 1. U Pećincima tajac. Niko nije čuo za priču sugrađana čija deca više ne mogu da idu u vrtić. Ili se plaše da o tome govore. Ja ništa nemam pojma kad nisam u toku. Ja samo došla po unuka sad. Ne žurimo, izvinite. Žurimo, stvarno, izvinjavam se. Pa ne, stvarno ne bih da dajem nikakve. A da li ste čuli? Pa jesam čula, ali nisam u toj priči, stvarno ne znam. Jer pustite ljude ovim Pećincima da žive, jel vam se ne sviđa? Otvori, gospodine Luk, imaš tolike pare, otvori privatan vrtić, pa stavi tu Anitu, nek bude direktor vama, pa primajte vašu decu tamo, pa radite sa njima šta hoćete, s mojim detetom nećete raditi ništa, moje dete će da se vrati u vrtić, jel ima pravo, i nikad neću odustati od toga dok se ne vrate sva ova deca koja treba da se vrate u ovaj vrtić. O šefu lokalnog SNS-a, Lukiju, su mediji i ranije pisali kao Vučićevom čoveku za kupovinu glasova. Vlasnik je Luki grupe, u čijem su sklopu supermarketi, saloni, bele tehnike, stovarišta, benzinske pumpe, sportsko-rekreativni centar i još mnogo toga. Prošle godine proglašeni su za šampione javnih nabavki. Ali nekim čudom, kada za to ime pitate, u Pećincima gotovo niko ništa ne zna. Pa poznato mi je, ali ne bih mogla ništa više da vam kažem. Pa ne, ne znam puno. Ko je on? Ne znam. Znam da je tu nešto u opštini nešto jest, ali ne znam šta je. Tu je u opštini, on je glavni u opštini. Tako kažu svi, otkud znam. Jel znaš nešto o njemu? Pa ne znam, samo znam to, kaže da on drži prodavnice tu i da je on glavni tu. I nastavljamo o strahu u predlogu broj 2. Dakle, premijerka je prošle nedelje prvi put nakon 5 godina posetila Kosovo. Zvanično je saopšteno preko medija sa nacionalnom frekvencijom da je dočekao oduševljeni narod. Da vidimo kako narod iskazuje svoje oduševljenje. Predlog broj 2. Kako sam se osjećala kada sam prešla administrativnu liniju, najiskrenije da vam kažem, osjećala sam se kao svoj na svome. Premijerku je u Kosovskoj Mitrovici sačekalo nekoliko stotina okupljenih građana sa istaknutim transparentima. Iako je vide prvi put u svom gradu, komentari su izostali. 5 godina je već prošlo. Nećete ništa da vam kažete? Ne. 5 godina je već premijerka, prvi put sada dolazi na Kosovo. Ne znam. Možda ranije doći na Kosovo, 5 godina već je premijerka sada prvi put dolazi. Ništa. Nikakav komentar. Nemam komentar. Ne da ništa. Pa došla je kad je našla vremena da dođe, zato pretpostavljam da su prezauzeti u Beogradu i oni se bore za naš narod ovde na Kosovu. I na mestu broj 3 još o ćutanju. Da vidimo o čemu se prošle nedelje ćutalo i da li je ovo jedna od rijetkih presuda koju vlast nije komentarisala. Predlog broj 3. Nikola Nedeljković uhapšen je na Vidovdan, na Gazimestanu i od tada proživljava lični kosovski boj. I to kafkijansku verziju. Nakon više od 2 meseca u pritvoru, Osnovni sud u Prištini osudio ga je za širenje rasne i verske mržnje i netrpeljivosti na 8 meseci zatvora i to tvrdi odbrana bez jednog materijalnog dokaza. Tužilaštvo dokaza ima video zapis na kojem Nikolu uzvikuje reč Kosovo, dok druga grupa momaka uzvikuje reč Srbija. Pored toga, tužilaštvo ga tereti za nošenje zastave na kojoj piše nema predaje. Odbrana je dostavila snimak na kome se vidi kako Nikola predaje tu zastavu trećem licu. Prema izjavama svedoka koji su bili prisutni u toku glavnog pretresa koji su saslušani, dakle njih trojica, to u pitanju su policajci, izjavili su da su Nikolu čuli da izgovarao reči ubi Šiptara, sve Rusija, Kosovo je Srbija
i Kosovo je Srbija samo posebno, tako da za ove reči koje oni tvrde da ih je Nikola izgovarao, ne postoji apsolutno nijedan materijalni dokaz. Uskoro na Novoj S počinje kviz milionera. Dakle, ukoliko bi na kvizu bilo pitanje šta je rekla gospođa Gordana Čomić, verujem da bi svi pukli. Hajmo da vidimo predlog broj 4. Ako, to znači da niste pročitali odluku vlade, odnosno niste informisani o odluci vlade, ako mislite da ja ćutim. Jesam. Onda? Nismo čuli baš šta kao ministarke. Ajde još jedan puta. Vlada je donela odluke. Koje? Saopštene su vam. Od toga i idu pitanje u javnosti. Dakle, čuli ste moj stav. To je stav Vlade Republike Srbije. I stav kojim smo potpuno jasno izrazili politiku Republike Srbije prema svim vrstama manjina. Oni su naši građani, naši roditelji, naši rođaci, naša braća i sestre. To je važna poruka. Ali preporuka da neko ne izađe na ulicu, imam utisak da prosto ova manjina ne može da ostvari svoje pravo. Ja ne mogu da komentarišem vaše utiske. Vi na njih imate pravo. Odluka vlade naravno ne postoji, ali stav patrijarha Porfirija postoji i on ga izrekao protekle nedelje i to je predlog broj 5. Otkazivanje ove manifestacije smatram ispravnim. U isto vreme podsjećam da crkva Hristova poštuje Bogom darovanu slobodu svakog ljudskog bića i zato je crkva protiv svakog oblika nasilja, javnog žigosanja i progona bilo koga. Zlo se ne leči i ne pobeđuje nasiljem, nego se na taj način samo umnožava. Molimo se Hristu Gospodu da nas molitvama Svetog Save Srpskog u vreme kada su pred našom otadžbinom i narodom različita iskušenja i problemi liši ovog štetno i bespotrebno nam nametnutog. Na mestu broj 6 predsjednik Srbije juče odgovorio na pitanje novinara šta je njegov komentar na izjavu patrijarha, pa da čujemo šta on kaže predlog broj 6. Što se tiče zla, znate, da mislimo Ani Brnabić da je zlo, ne bi bila ovde. Ja mislim da je reč o divnoj, sposobnoj, marljivoj i ženi koja radi najbolje stvari za našu zemlju. Ja imam u široj porodici jednu divnu ženu koja je gej i ni za što na svetu ne bih menjao za nekog drugog. Mislim da je predivna i predobra. I ne mislim da je bilo kakvo zlo. I toliko je dobra da mi nije lako da pronađem boljih. Mnogi od mojih saradnika su homoseksualci, a pomažu mi toliko da to nisam u stanju da vam kažem. Šta treba da ih razlikujem po tom ili ne treba da rade? Ne treba da prihvatim njihovu pomoć i podršku? A ona je fantastična. Dakle, da. Hoće li neko biti odgovoran za to što ćemo plaćati struju i kako to navodi Dušan Nikezić, potpredsednik stranke Slobode i Pravde? Dakle, 400 evra po domaćinstvu ćemo plaćati i to je verovatno nešto najnežnije što možemo reći za cenu, za dakle, nečiju odluku da na čelu EPS-a bude Miće Grčić. Predlog broj 7.
Nadam se da si tu svestan i sopstvene odgovornosti. Potpuno sam svestan svega. Valjali su se u blatu blokovi u tentu. Mokar ugalj pratili su i požari. Energetski kolaps i uvoz struje koštali su u jednom trenutku koliko i izgradnja nove hidroelektrane. Ministarstvo rudarstva i energetike podnelo je krivičnu prijavu protiv VD direktora EPS-a, a tužilaštvo za organizovani kriminal sada saopštava da u postupanju Milorada Grčića nema krivice. Mi smo tužilaštvo za organizovani kriminal predali krivičnu prijavu zato što ga smatramo kao generalnog direktora vrlo odgovornim za situaciju koja se dešavala u EPS-u svih ovih godina. Dakle, on je bio prvo direktor rudarskog kopa, pa je onda bio generalni direktor EPS-a. Mi danas plaćamo ove milijarde, verujte, jednim delom zbog jako lošeg upravljanja EPS-a. I to ne kaže Zorana, to kaže Fiskalni savet, to kažu svi sada. Dakle, nismo videli zvaničan odgovor, videli smo to po novinama, ali, znate šta, možda je ta odluka po nekoj pravdi, mislim, po nekom pravu, ali nikako nije ni po zdravoj logici, ni po pravdi. U čežnji za zdravom logikom i za nekim jasnim objašnjenjem u čemu je stvar i zašto nema mleka, na pravom mestu, na mestu broj 8, konačno neko razjašnjava o čemu se radi, ko bi to drugi bio nego Bane, predlog broj 8. Sad nam se pojavlja jedna druga vrsta problema koja ne treba da interesuje vaše gledalce, ali je važno reći zbog istine. Bugarska i Rumunija mlečnu industriju više nemaju. S druge strane, Severna Makedonija gotovo više da apsolutno mleka i nema. Da ne pričam o Crnoj Gori. Jedini koji na prostoru ovom našem imaju dovoljno mleka u bilansima imaju Srbija i Bosna i Hercegovina. E sad, postavlja se pitanje gde to mleko završi. Od pre jedno 3-4 meseca u Austriji došlo do nestašica mleka. Da. Sećate se toga? A to je prouzrokovalo onda nestašicu iz sireva. A oni su te sireve izvozili svuda. E, mi smo kompenzovali ta tržišta i naravno da se pojavio sad problem sa mlekom. Iz toga je vlada donela posebnu uredbu gde je ograničila izvoz pasterizovanog mleka do 30. septembra. Razlog se vidimo ponovo. Idemo sada na kratku pauzu. Izvinjam se. Ništa. Izvinjenja. Hvala vama što ste došli, što smo razjasnili neke važne teme. Da, možda bi bilo bolje da je Bane ćutao. Da li postoje trenuci kad je ćutanje najbolja stvar i da li postoji gospodsko ćutanje? Da vidimo šta o tome kaže Siniša Kovačević, odnedavno predsjednik Odbora za kulturu u parlamentu Srbije, predlog broj 9. Hoćete li vi na prvoj sednici odbora pozvati članove odbora da se izjasne o Bakarecu? Neću. Evo sad ćemo odmah objasniti zašto. Ovo je jedna vrsta, dakle, političkog marifetluka koja služi isključivo i samo zato da se ovaj fašistički pir u Pećincima gurne u drugi plan, da se činjenica da nema mleka gurne u drugi plan, da se činjenica da juče Vučić naručuje barjaktare spreman da ih plati mnogo više od onih koji ih, dakle, dobijaju i koji ih kupuju, a mi sad pričamo o Bakarecu koji je napisao jednu budalaštinu koju pas s maslom ne bi pojeo. Ja sam duboko ubeđen da je najbolji način borbe protiv njih upravo gospodska ćutnja. Upravo gospodska ćutnja. Da, evo sad nastavljamo da razgovaramo. Postoje tehnički problemi sa telefonima i zato se menja redosled. Pa čim se uspostave veze, uključit ćemo gledalce. A šta mi govorite? Imamo. Dobro. Ja sad kao ništa nisam rekla. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Glasao bih za predlog broj 4. I jako zaista i dalje jak utisak i najjači verovatno predlog broj 1 i mogu samo reći da sam ponosan na gospođu Jelenu, ali sa druge strane da bih u zemlju propao od stida jer sam glasao za listu gospođe Marinike Tepić.
Vi ste pitali par puta kako je došlo do te promjene, da se više ne pominje bratija. Mislim da je gospođa Mlinik otišla i malo dalje, više nijednom ove večeri nije izgovorila ime Aleksandar Vučić. Ja bih je zamolio, ako može polako da krene, možda je zaboravila kako se to izgovara, ali samo upornom vežbom sigurno će to uspjeti da prevaziđe. Znači, zaista je neverovatno da više nema bratije, nema ni toga, nema više ni palme, nema ničega od onoga što je nekad bilo i nešto o čemu se pričalo. Dobro, znači, ali bi bilo fair da pogledate iz početka pažljivu emisiju pa da čujete šta je bio odgovor na bratiju i partiju. Prosto ali nema bi bilo fair. Aleksandra Vučića. Dobro, čekajte, nije još kraj emisije. Pa da, ima u pravu ste, možda će u sljedećoj emisiji da izgovori. Važi, prijatno. Hvala, laku noć. Vas svi hvale, pa ne bi trebalo još ja da vas hvalim ili bilo ko više, jer ste sve bolji i bolji. A pošto je običaj da se prvo glasa, glasam za prvi predlog. Dobro. Jer ne mogu da za prvi predlog pećinci strogi za devojčicu koja je izbačena iz vrtića. Nije samo jedna devojčica, dakle radi se o mnogo više dece. Tim gore. Ja prosto ne mogu da zamislim veću sitnež i težeg psihopatu koji se sveti nad nemoćnim detetom. Prosto to se uklapa u psihijatriju, apsolutno, on je čovjek bolestan. I mi živimo očigledno u jednom bolesnom sistemu koji to ponašanje promoviše. Ja mislim da će se mama teško izboriti sa tolikom silom. Dobro. Jer vidite, ljudi su zatamljenih lica, svi su uplašeni, oni svi isto mislili, niko ne smije da kaže. To je strah. Eto, to sam htjela da kažem. Hvala vam najljepše. Nadam se da niste u pravu.
Dobro veče. Halo, dobro veče. Marko je iz Beograda. Srdečan pozdrav za vas i vaš tim. Glasam za predlog broj 1. Ovi prošle nedelje ovaj predlog i ova tema zaista frustrira i revoltira toliko da mene dovodi u veoma euforično i afektno stanje. Do kada više ovo zlostavljanje, ovo iživljavanje, zbog čega? Samo zato što smo za neku drugu opciju političku ili bilo kakvu drugu, ali kakve veze deca imaju sa tim? Ali očigledno imaju zbog tih javnih nabavki. N1 je svoje vremeno imao jedan serijal koji se zvao, mislim, politika kao biznis, država kao partijski plen. Pa kada se vidite ukoliko je stotina miliona ili milijardi kroz ove javne nabavke, onda me ne čudi ovi najbesramni, zaista nemam, ne znam kako da karakterišem ovo postupanje, deci zabraniti vrtić, obeležavanje roditelja u tako malim sredinama. Zaista poručio bi Bočiću, ako te imalo, ako imaš imalo ljudskosti, čoveče, pusti ljude da budu slobodni, pusti ljude. Hvala vam najlepše, toliko od mene. Hvala vama najlepše, lako noć. With emptiness all around. And if you want... I izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja, pozdrav vama i vašim gostima. U emisiji glasao bih za predlog, ovde Milovan, glasao bih za predlog broj 5 u negativnom smislu. Iako može jedan komentar. Izvolite. Pa našem patrijarhu smetaju ljudi koji bi prošetali Beogradom, ali mu ne smeta njegov vladika Pahomije, koji je ne samo što je homoseksualac, već je i nasilan čovek, koji je i bio procesuiran zbog silovanja i pokušaja silovanja i pedofilije u Nišu, jer je imao, jer su u pitanju bila maloletna lica i čak nije oslobođen, nego je jednostavno postupak zastareo, tako da je potpuno neverovatno. Dobro, hvala, lako noć. Dobro veče. Izvolite. Izvolite. Glasam za broj 1. Halo? Slušam vas. Glasam za broj 1 i mislim da problem sa tim decom će biti rešen, ali sa Lukijem neće biti rešen problem. I sa mnogim drugim bitangama i kavadahijama, koje svako selo ima nekoga, nekog malog Vučića ili nekog malog drugog nekog, kako li bi se već zvali. Tako da,
nije nam neka svetla budućnost vaša. E pa, zavisit će malo i od vas. Hvala vam, laku noć. Dobro, da, ovo je bilo to. Jelena, evo, pa naravno, čuli ste, čula sam. Čuli ste svoju, čuli ste odjek vaših reči, dakle. Treba da se čuje. Treba da se čuje odjek svake majke. Svaka majka koja ima neki problem treba da se čuje i svaka majka ne treba da se plaši. U stvari, svi ljudi treba da kažu šta misle. Zašto se ljude plaše, nikada mi to neće biti jasno. Recite ljudi slobodno, ovo je slobodna demokratska država. Pa ili jeste? U kojoj slobodnoj demokratskoj državi se izbacuju deca iz obdaništa? Zato što su im roditelji simpatizeri ili članovi demokratske stranke? Hajde da se potrudimo da ovo bude demokratska država, ako ništa. Hajde da se potrudimo da bude demokratska država. Naravno, glasam za predlog broj 1 i pitala bi Mariniku koju funkciju ima jedan poverenik, pošto je ova gospođa rekla da je on glavni u opštini, a on je i poverenik Srpske napredne stranke. Koju on ima funkciju, ja ne znam, ja nisam političar. To je, još smo rekli, gazda na mesto. Gazda na mesto? Pa, to se zna. Mislim, oni su ti politički komesari kojima direktori javnih preduzeća polažu račune, kojima predsjednici opštine, gradonačelnici podnose račune na osnovu onoga, na osnovu zaduženja koje su im već dali. Dakle, oni se bave budžetom, ne ovi ljudi, oni kažu, ovoliko treba sa ovih pozicija da se skine, da se prebaci, kome treba da se nameste javne nabavke i tako dalje, koji naravno organizuju i ove odrede za pretnje, za batinanje, nekada oni čuveni džipovi, sada to rade malo sofisticiranije, jer se i za te džipove dugo pričalo i pročulo, pa uteruju strah na ovaj način, ali oni su gazde zapravo. Jeste razumeli? Ali da vas pitam nešto sad vezano za, da vas pitam i nešto i kao poljoprivrednicu. Da. Dakle, kad slušate ministra poljoprivrede i ono što vi znate, dakle, ima li razloga, iako već cijelo večer pričamo o strahu, imamo li razloga da strahujemo, šta vi kažete iz prve ruke, imamo li razloga da strahujemo da ćemo biti gladni? Pa ja mislim da nemamo, ali što se tiče, ja mogu da pričam o poljoprivredi. Nisam stočar, ne bavim se stočarstvom, ali znam da ljudi u selu kod nas više ne drže krave, nema više mleka, znači na minimum je svedeno, jer nema i ljudi računicu. Da li ćemo biti gladni? Pa ne možemo biti gladni, ovo je ipak poljoprivredna, imamo puno poljoprivrednog zemljišta. Ne možemo biti gladni, samo seljak može biti siromašan. Seljak može da bude siromašan, da su cene jako niske, a ulozi su jako visoke. Ovo je bila najskuplja setva, a najjeftinija žetva i najslabija žetva. Mi smo imali ovo je nezapamćeno koliko je bila slaba žetva, što se tiče svega. Mi smo čuli od ministra pre neki dan i da je to suncokret, da je to nešto fantastično. Fantastično, pitajte ljude u Banatu, kako je? Pa evo, kako je? Pa loše. Mi malo u Sremu, u Bačkoj, nešto ćemo, bit ćemo na nuli nekoj. A šta će oni ljudi u Banatu, ja ne znam. A kako se vi grejete? Na pelet. Dakle, i to smo čuli, da peleta ima, ili ima peleta? Pa ima. Ima. Je li skup? Pa naravno da je skup. Naravno da je skup. Pa se toga plašite? Imate li strah kakva će biti zima, kako ćete se grejati? Pa grejat ćemo se. Mislim da ćemo obezbediti, pošto pogrej moramo obezbediti. Sad, da li će biti struje, to ne znamo da možemo da se grejemo, ali imamo neku alternativu, imamo kaljavu peć, pa imamo nešto i drva, pa ćemo se nekako izvući. Ipak su mi na selu. A ne znam kako će ljudi u gradu. Dobro. Šta je vaš najčešći utisak, to ste rekli? Da. I sad idem Marinika. Pa da, oko hrane i ovih strepnji, tu Vučiću kad kaže bit će hrane, nedostaje ključni deo rečenice, evo da ga pomenem, ali odgovorit ću i vašem gledalcu.
mi verujemo da će hrane biti, ali ono što nedostaje je da li će ljudi moći da je kupe. Sa čim ćete je kupiti? Inflacija je galopirajuća, mnogo pre rata u Ukrajini. A zarade, plate, penzije ne prate tu galopirajuću dvocifrenu inflaciju. Znači, hrane će biti, samo je pitanje da li ćete je gledati ili ćete moći da je kupite ili ćete uzimati jezive kredite sa groznim kamatama da elementarne stvari obezbedite. O tome se radi. A druga stvar, što se tiče pominjanja Vučića, ako je neko pominjao Vučića godinama, to sam bila ja, zaista. Pa zato mi zameraju. I mi Stranke slobode i pravde. Ali nije samo njegova. Njegova je najveća odgovornost. Ali ja isto tako smatram, kao što Jelena pominje Lukija, da svaki taj lokalni mali Vučić, svaki taj lokalni mali Kabadahija, svaki taj lokalni mali diktator mora da zna da će njegovo ime i prezime da se čuje i da neće večno moći da se krije samo iza Vučića. Ja sam uvek insistirala i uvek ću insistirati na ličnoj odgovornosti, koje god krivično delo da je u pitanju. I mora da se zapamti njegovo ime u Pećincima i Laketićevo ime u Žitorađi, zbog kog je mala Marta ostala takođe izbačena iz vrtića i tako dalje. Da, Vučić je na vrhu piramide. On je ustrojio taj sistem. On ima najveću političku odgovornost. On je postavio Grčića na čelu EPS-a. 5 godina su ga držali. I on i Zorana ova, koja sad, samo ja nisam kriva, sad nam ona otvara oči. 5 godina su držali protivzakonito Grčića na čelu EPS-a. Mi smo godinama takođe, pa ja sam obijala vrata EPS-a, što se kaže, i pragove objašnjavajući, držeći konferencije tamo, dajte profesionalni menadžment, dajte, dovešće ovaj čovjek do kolapsa. Ja ne znam zašto je on nedodirljiv, možda i zbog tog prislušnog centra na koji smo takođe pomalo zaboravili, koje on uspostavio u EPS-u. Sećate se, pa sad odjednom nije Grčić kriv ni za šta, a mi treba da štedimo struju i od zemlje izvoznika struje treba sada da uvozimo i struju i ugalj. Mi smo pre, čini mi se, početkom avgusta je... Ali kažem, insistiramo na tome da se zna ime... Da se uvede vanredno stanje u EPS-u i postavi stručno rukovodstvo. Je to na dnevnom redu? Je to traži Stranka slobode i pravde? Da, mi smo sad i na odboru, naš poslanik iz Kragujevca i član predsjedništva Dalibor Jekić je već na prvoj sednici odbora za energetiku ove nedelje insistirao da na sledećoj sednici mora da bude pozvan i prisutan direktor EPS-a koji će da objasni kakvo je stanje stvari. I nije samo dovoljno, vraćam se opet na Pećince, nije samo dovoljno sanirati. Ja znam s jedne strane da je ljudima najvažnije da znaju da će imati struje, da će moći da se greju. I sad neko kaže, ma dobro, sad ih više ne zanima da li je kriv Grčić, ali nas mora da zanima. Dobro, ali kad vi kažete da vi insistirate na tome da Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka snose političku odgovornost, šta to znači u prevodu? To znači da isto po meni... Ako vi imate organizovanu grupu ljudi koja godinama krši zakon, pravi štetu za državu, nekome pribavlja i korist, to su sve krivična dela korupcije. Mi zato insistiramo da se usvoji taj naš zakon o specijalnom antikorupcijskom tužiocu i da se uspostavi tužilačka policija, dakle policija koja će sa svojim pravnim i finansijskim ekspertima i forenzičarima da se bavi visokom osetljivom korupcijom koja će odgovarati tom tužiocu, a ne nekom Vulinu i političkoj figuri u liku ministra unutrašnjih poslova i onda se te odgovornosti anuliraju ili se društvo anestezira. Jer vi kad vidite jedan nije odgovarao, drugi nije odgovarao, peti nije odgovarao, vi slegnete ramenima i kažete šta ću ja sad da se borim. Retki su ljudi kao što je Jelena, ja ću glasati takođe za predlog broj 1 i zbog njene borbe i njene upornosti i zbog toga što će Nađa jednog dana biti ponosna na njenu mamu i na način na koji se borila ne samo za nju, nego za sve ostale. I
Verujem da će ovo biti još jedan dobar primjer, jer u svemu ovome su ovakvi ljudi mnogo važniji od nas političara. Mi njih moramo da osluškujemo i da pratimo. Ja ću svakako svim kolegama, opozicionim poslanicima predložiti da svi zajedno dođemo i da učinimo sve što je u našoj moći, da odemo u Pećince i da se tim počnemo također tu kampanju usmeravanja odgovornosti, ne samo da bi krivci odgovarali, nego da se to nikada više nikome ne bi dogodilo. Gojko. Pa, cela Srbija se pretvorila u Pećince. Mi znamo da su Pećinci lepo i za naše prilike prilično bogato mesto, ali se Srbija nije pretvorila u to prilično bogato mesto, nego je se pretvorila u Pećince sa stanovišta ovog straha koji vidimo u potpuno ogoljenom obliku demonstriranu u prvom predlogu. I dakle vidimo ljude koji kažu ja o tome ne znam ništa, ja nisam odavde, ja nisam iz te priče, ne bih htela ili hteo ništa da komentarišem. I tu zapravo vidimo strah u čistom stanju. Ti ljudi znaju, naravno Pećinci nisu toliko veliki da bi takva informacija ostala skrivena od bilo koga. Ljudi znaju i čija su deca izbačena iz vrtića i ko ih izbacio i zbog čega su izbačena, ali ljudi ćute. I dok god budu ćutali, možda će privremeno odložiti neki problem koji imaju, ali će svako pre ili posle u ovoj ili onoj meri osjetiti problem koji je danas potiskivao i odlagao za neke bolje prilike. I mi kao društvo zapravo u ovakvim situacijama koje su duboko potresne, koje zapravo zadiru same osnove humanosti, polažemo jedan test opterećenja, dakle, koji je izvan svih političkih, partijskih, bilo kakvih razlika koje mogu postojati među nama. Dobro je da postoje razlike, ne treba da budemo isti, moramo se razlikovati. Ali oko neke stvari bi društvo moralo da oblikuje jednu vrstu solidarnosti. Ta solidarnost nedostaje i moraju se podržati ovako hrabri ljudi kao što je Jelena. Ona je svaka čast za ono što ona radi, za tu hrabrost da bude jedna od retkih ili jedina u tom mestu i ne samo u tom mestu koji govore o problemima koji imaju. Ali nikako ne smijemo dozvoliti da bude u toj borbi usamljena i ne smemo očekivati da Jelena u Pećincima ili neka druga Jelena u nekom drugom mestu reši sve naše probleme. Nešto ipak zavisi od nas. E sad, gde je upisano vaš glas? Broj 1, apsolutno. Broj 1, ali sad kad govorite o tome da postoje neke stvari oko kojih bi mogli da se dogovorimo i da svi zajedno podržimo, bez obzira u kojoj smo stranci i ni za koga navijamo, da ne sme ni jedno dete da bude izbačeno iz obdaništa. Ali da li postoje na ovom spisku danas koji smo videli još neke stvari? Evo, pitaću vas konkretno. Kažite. Hteo sam da kažem povodom proizvodnje struje. Ja se u proizvodnju struje razumem otprilike isto kao i Milorad Grčić. Ali sam hteo da kažem sledeće. Zamislite, to bi bio recimo jedan zanimljivo istraživanje. Koliko u Srbiji danas u punoj snazi ima recimo inženjera elektrotehnike, inženjera mašinstva, tehnologa, inženjera rudarstva. Da ne govorimo recimo o vrhunskim ekonomistima ili menadžerima potvrđenim u nekoj oblasti. Ja pretpostavljam da reču o hiljadama i hiljadama ljudi. Vi sad od tih hiljada i hiljada ljudi koji bi mogli profesionalno, kompetentno, potpuno stručno da upravljaju jedan tako složenim sistemom, umjesto svih njih postavite jednog čoveka koji sa tim nema apsolutno nikakve veze, niti u struci, niti u svojoj biografiji, i onda naprosto taj sistem mora biti doveden do potpune iscrpljenosti. To recimo je jedan upečatljiv primjer kako se upravlja Srbijom. Tako što se na prava mesta, na odgovorna mesta postavljaju ljudi koji nisu kompetentni, onda su ti ljudi podložni za upravljanje i podložni za manipulaciju, jesu odgovorni što su prihvatili da rade nešto što ne znaju, ali je mnogo veća odgovornost onih ili onoga koji ih je na to mesto postavio. Jeste li vi uspeli da razumete iz ovih svakodnevnih nastupa predsjednika hoće li biti šetnje ili neće? Ja nisam... Da, Evo Prajde, jeste razumeli? On je menjao iskaz, ako tako smijem da kažem. Dobro, jeste na kraju, da možete da namirišete, i juče nas je predsjednik pozvao posle sednice za nacionalnu bezbednost da rekao je, probajte da shvatit ćete po mom tonu šta je, kakva je situacija na Kosovu. Po njegovom tonu šta smo shvatili? Kao i uvek doneti odluku po tome šta mu kažu najnovije istraživanja da je bolje za njega i njegovu trenutnu vlast,
A drugi kriterijum uticaja odlučivanju može biti dakle da li će on doživjeti neki kredibilni pritisak s neke strane koji će promijeniti njegovu odluku. On je pre samo nekoliko mjeseci nekoliko dana tvrdio da ni da kad bi ga pozvao Putin ili Biden i ne znam koje još autoritete pozvao, njegova odluka ne bi bila promijenjena. Vidimo da u međuvremenu se ta odluka malo koleba, pa zavisit će svakako od ta dva. Jer treba da bude šetnja? Što se mene tiče, svaka vrsta protesta koja je predviđena Ustavom treba da se održava, ali ja mislim dakle da u ovom slučaju, kao i svim drugim slučajima, to jeste jedan od mehanizama kojim se upravlja situacijom u Srbiji. I mi dakle vidimo da se oko ovoga napravila nova kosovska bitka, da bi se kroz tu zategnutost i kroz proizvodnju katastrofičkih scenarija vezanih za tu šetnju, da bi se zapravo prikrile čitave druge stvari koje su suštinski važne, od te milijarde koja je pozemljena pod nekim uslovima koje ćemo tek saznati u Arapskim Emiratima, do tih dronova koje ćemo navodno kupovati u Turskoj, do čitavog niza stvari, pa i od toga da li ćemo moći da kupujemo hranu koja će, ja isto tako verujem, biti, ali je pitanje da li će ljudi moći da kupuju hranu koja će im biti potrebna. Inka, šta je vaš stav? Treba da budete šetnje? Apsolutno da, i mislim da će, odnosno gotovo sam sigurna da će šetnje biti, bila ona formalno zabranjena ili ne. Uh-huh. Pazite, i tu sad opet dolazimo do Vučića. Ko je taj koji procenjuje bezbednost ili rizike? Opet ljudi koje je on tu postavio. Gašić BIA, Vulin MUP i Nebojša Stefanović koji je još uvek koordinator službi bezbednosti. I ja da mi takvi ljudi odlučuju o bezbednosti, bila bih i jesam uplašena za bezbednost svake vrste, pa mi je možda i Vučić uplašen za bezbednost i grada Beograda, jer on zna kako izgleda kada se Beograd lupa, također zbog Prajda, ali iz drugih razloga. Tako da postoji u tom smislu, da budem ironična pa i sarkastična, ozbiljni razlozi za strah od bezbednosti, kad imate ovakve ljude koji vam upravljaju bezbednostnim strukturama. Ali, s druge strane, ne postoji ni jedan jedini osnov da se ta šetnja zabrani. Mirna šetnja zbog izražavanja nečeg mišljenja, stava, zahteva, odnosa prema državi, odnosa prema sebi, prema onom drugom, onog drugog prema njemu, pa to je neupitna stvar. Ako država ne može da obezbedi bezbednost za te ljude, država je pala na tom ispitu, mi državu nemamo. Ja sam nekako uverena da će se ipak država pokazati odgovornom i da će obezbediti sigurnost za sve učesnike te šetnje u subotu 17. Ok, i da vas pitam samo sad za kraj, kad se... Samo dozvolite, ovdje imate još jedan moment, jer mi smo naknadno saznali da je aplicirano za ovaj Euro Pride 2019. godine. Pa to ste vi saznali, znači, ali predsjednik kaže da nije imao pojma uopšte da će to se održati. Ana Brnabić je potpisala, koliko ja vidim, a Ana Brnabić je poznata po samostalnosti u donošenju odluka, naročito kada država treba da stane iza toga, ali vi tačno vidite kada se proceni da bi im to politički odgovaralo, onda se apliciralo 19. ne sluteći šta će da se dogodi do 22. Sada, kada im to politički ne odgovara, sada se traže izgovori, iako situacija jeste kompleksna, ja je ne sporim, ali obezbediti sigurnost ljudima koji će šetati ulicama grada Beograda u jednom danu, nekoliko sati, ako se to ne uradi, država je potpuni poraz doživjela, debakl, i mi državu nemamo, to će biti dokaz toga. Da, izvolite. Da li ja mogu da se zahvalim? Možete. Zahvaljujem se prvo vama što ste me ugostili i bilo mi je prelepo. Zahvaljujem se Marinici što me je podržala. Zahvaljujem se najviše Demokratskoj stranci koja je stala iza nas i pomogla nam je i pravno da rešimo neka pitanja, i stala je iza nas medijski i borila se svim silama da dođemo na ovo mesto gdje smo danas, da možemo da kažemo ono što imamo. Da nije bilo njih, ostalo bi sve na lokalnom nivou. Na Dragani Rakić, da se zahvalim svim opozicionarima koji su stali iza nas i da se zahvalim onim koji se bore za porodična prava, a koje se nisu oglasili. I naravno da
se zahvalim predsjedniku Vučiću i nadam se da će se oglasiti i da će se ova nepravda ispraviti. Čuli ste, jedan od ljudi koji su se uključili je rekao da se on boji da nema ništa od toga i da deca neće biti vraćena. U svo divljenje prema vama, šta mu vi odgovarate? Da će se naša deca vratiti u vrtić, jer oni imaju pravo na to. Okej. Mnogo vam hvala. Najjači utisak protekle nedelje je predlog broj 1, dakle, Pećinci, a pretpostavljam da je Twitter rekao šta? Da me čujete? Da. Twitter je rekao to što sam i mislila. I Twitter je rekao broj 1 i još ubedljivije nego prošle nedelje. Predlog broj 1 je najjači utisak. Ja se nadam da ćemo sledeće nedelje govoriti o tome da je Jelena sve bilo u pravu i da će neka deca ponovo u ponedeljak ući tamo gde su naučili da idu u protekli godin. Hvala vam svima i hvala vama. Laku noć. U Pećincima tajac. Niko nije čuo za priču sugrađana čija deca više ne mogu da idu u vrtić. Ili se plaše da o tome govore. Ja ništa nemam pojma kad nisam u toku, ja samo došla po unuka sad. Žurimo, izvinite. Žurimo, stvarno, izvinjavam se. Pa ne, stvarno ne bih da dajem nikakve. A da li ste čuli? Pa jesam čula, ali nisam u toj priči, stvarno ne znam. Pustite ljude ovim Pećincima da žive, jer vam se ne sviđa. Otvori, gospodine Luk, imaš tolike pare, otvori privatan vrtić, pa stavi tu Anitu, nek bude direktor vama. Pa primajte vašu decu tamo, pa radite sa njima šta hoćete. S mojim detetom nećete raditi ništa. Moje dete će da se vrati u vrtić, jel ima pravo? I nikad neću odustati od toga dok se ne vrate sva ova deca koja treba da se vrate u ovaj vrtić. O šefu lokalnog SNS-a, Lukiju, su mediji i ranije pisali kao Vučićevom čoveku za kupovinu glasova. Vlasnik je Luki grupe, u čijem su sklopu supermarketi, saloni bele tehnike, stovarišta, benzinske pumpe, sportsko-rekreativni centar i još mnogo toga. Prošle godine proglašeni su za šampione javnih nabavki. Ali nekim čudom, kada za to ime pitate, u Pećincima gotovo niko ništa ne zna. Pa poznato mi je, ali ne bih mogla ništa više da vam kažem. Pa ne, ne znam puno. Ko je on? Ne znam. Znam da je tu nešto u opštini nešto jest, ali ne znam šta je. Tu je u opštini, on je glavni u opštini. Tako kažu svi, otkud znam. Jel znate nešto o njemu? Pa ne znam, samo znam to, kaže da on drži prodavnice tu i da je on glavni tu.